Lijepa Katarina Živković najluđu noć provela je u zagrljaju svog dragog Baneta Jankovića, a nama je otkrila sve detalje novogodišnjih provoda. Da mi je tvoja magija, da mi ko alkohol tugu razbije, da mi je tvoje ljubavi, da me opet bez straha ostavi. Želim to kao nikada, ne daji otrova s tvojih usana. Želim to da se posetim, što ne mogu da te prebolim. Popularna folkerka Katarina Živković novu godinu dočekala je u odličnom raspoloženju, jer je njen voljeni Bane i još nekoliko dobrih prijatelja uživalo na njenom nastupu u jednom kruševačkom klubu. Prema priči mnogih, bila je to novogodišnja noć za pamćenje, a sa tim se složila i sama pjevačica. Ali bilo je zaista divno. Toliko sam se umorila da sam morala da sednem, da se odmorim. Stvarno, bilo je fantastično. Tačno u ponoć prvi ju je poljubio Bane, po svemu sudeći ljubav njenog života. A nama je otkrila šta je to poželjela kada su se kazaljke poklopile. Isto kao i svake godine, to je zdravlje, zdravlje i samo zdravlje. Mislim, jako sam skromna što se tih nekih želja tiče. S obzirom na to da je napravila veoma veselu žurku i oduševila publiku, ali i sebe, zanimalo nas je da li vjeruje u priče da u kom raspoloženju dočekamo novu godinu, takvi ćemo biti cijele godine. Pa i da ne verujem, izgleda da u mom slučaju to tako, zato što mi je svaka nova godina bila fantastična i svaka godina mi je sljedeća, to je naredna, sve bolja i bolja. I ovo, ja se nadam da će od 2013. biti bar upola dobra kao 2012. Dva veoma uspješna spota u prošloj godini mnogo su značili Katarini, a uskoro nam priprema i cijeli album. Uveliko pripremamo pesme, trebalo bi da bude februara, marta. Eto, ja se nadam da će to biti baš onako kako sam zamislila. Neke pjesme je već otpjevala, neke je samo čula, ali u jedno je sigurna. Prezadovoljna je novim materijalom. Nema balada za sada. Za sada nema balada, za sada su brže pesme koje su naravno ljubavne i ko onako osjećam i mislim da će mi se verovati. Kada smo je pitali šta još planira u 2013. godini, otkrila nam je da ne voli da mnogo razmišlja unaprijed i da ako joj nešto padne na pamet, zna da djeluje veoma brzo. Za sada ništa. Za sada ništa. Mislim, nisam neko ko pretjerano razmišlja, uglavnom meni tako dođe u momentu. Setim se nečega i krenem da realizujem sve to što sam zamislila. Tako da setit ću se još nečega sigurno. Možda naprasno organizuje koncert ili nešto tome slično. Da li je bilo razmišljena o tome? Jesam razmišljala, jesam ja megaloman u neku ruku, ali sam jako realna. Znači, ne mogu da napravim ja neki veliki koncert sa albumom koji još nisam ni izbacila. Znači, stvarno sam na zemlji i razmišljam realno. I sad kad bi rekla da ja planiram kao koncert, to je stvarno nemoguće. Možda svadba? Da li je to moguće? Biće to obaveštenje. U tom slučaju držimo Katarinu za riječ i čekamo pozivnicu. Nadamo se ove godine. U naredi.